svadba o kojoj se pisalo i pričalo, kako je bila, evo, to najsvežije? Pa to je prava domaćinska svadba, porodica Režnatović, ispoštovali su srpsku tradiciju, išli su po mladu, bili smo u crkvi na venčanju, bio je veliki broj gostiju i ono što sam ja mogao da primetim, a naravno impresioniran, da je Ceca bila prava domaćica i prava srpska majka i pokazala jednu veličinu. Ima ona pesma Danas majko ženi svoga sina. Veljko i njegova mlada su prelepi i tako da su svi gosti zadovoljni, a ne samo gosti, nego i oni koji su gledali preko vaše televizije. Jeste, Boga mi pratilo, skoro svaki treći čovjek je gledao. Je to bio interesantan događaj, a ta svadba je bila veoma skromna unutra. Pitali su mi ljudi, je li, a ne znam, koje pečenje sve bilo, koja vina. To je sasvim obična svadba unutra, znači nije bio neki luksus sada da se, ne znam, preteruje sa nekim žestokim pićem koje je preskupo, a nije primereno za jednog srpskog domaćina kao što je Svetlana Ceca Režnatović. I siguran sam da će ta svadba dugo da se pamti. Kako se uporedi svadba, svi su to uporedili. I to je bila paralela, Ceca i Arkan svoje vremeno i sada ovo. Ja sam bio na toj svadbi. Zato i pitam. I svadba kao svadba ima dosta sličnosti. Znači i oni su bili u crkvi i svadba je bila tada u Interkontinentalu. I mogu da vam kažem da ne bih mogao da sada kažem ovamo je bilo bolje, ovamo lošije i na jednoj i drugoj svadbi sam se super dobro proveo. Tako da kad idete kod nekog svog rođenog, a Ceca i ja smo kao sestra i brat, preko 25 godina ona dolazi kod mene na slavu, idem ja kod njih. I siguran sam da oni koji su zaboravili srpske običaje, a gledali su tu svadbu celog dana, da su se podsetili, da ćemo da vratimo te srpske običaje. Nekada se na svadbu nosili pokloni, ne znam, šporet, zamrzivač i pita mene onaj vaš voditelj, šta ste vi doneli? Ja kažem, donio sam usisivač, peglu, šporet i to naravno da sam se šalio. Ali sada je jedna druga moda poslednjih godina i naravno nosi se nešto drugo kada je u pitanju poklon. I ono što je najvažnije da poželiš toj porodici da se deca rađaju, jer to je smisao života. Porodica i deca. Hvala lepo. Da, čestitamo i mi zvanično ovim putem i da traje večno.